našu sledeću rubriku biće nam neophodna pomoć našeg čuvenog Lagala tastera 24 minuta. Jeste, to je taster koji peva kad god neko laga lagala, to vam je jasno. E sad, predizborna kampanja je u toku, a to podrazumeva i dosta tasterisanja i dosta laga lagalaova, pa smo da nam ovaj taster ne pregori, morali malo da ga nabudžimo, da ga upgradeujemo. I evo, da se pohvalimo, sada naš laga laga taster ne peva samo laga lagala, već peva čak 6 potpuno različitih pesama. Ovu, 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 ovu. I ovu, e, jeste tu. Što je povećanje za 600%? Više od jedne Nemačke. U stvari, ne znam, jel Nemci uopšte imaju lagala tastere? E pa, zahvaljujući ovom neverovatnom poboljšanju, u mogućnosti smo da vam premijerno predstavimo potpuno novu rubriku pod nazivom Lagalica! Jeste kao slagalica, samo bez S. I bez skočka, ali sa Pinokijom, koji liči na skočka. Krećemo od mesta broj 6, na kome se nalazi Jovana Jeremić i nastavak besomučnog drndanja teme Ko je čitatica? Nakon besomučnih napada opozicije izmišljotina o navodnom Albancu, koji mu je, kako oni tvrde, biološki otac, ujutru sa dušom odgovaraće direktno i bez ustezanja predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ne, opozicija ne tvrdi da je Albanac predsedniku biološki otac. Zapravo, opozicija se nije ni bavila ovom temom koju je pokrenuo sam Aleksandar Vučić i zato... Lagala si me, bez ustezanja. Na mestu broj 5, Srpski telegraf, novine koje su pravi rudnik blaga ili samo rudnik laga. Zapravo, svaki njihov broj je kao ova naša rubrika. Bukvalno nam taster zabaguje pregori čim prikažemo naslovnu stranu poput ove, Bijela Tukao i Olju Bećković. E sad, u samom tekstu Srpski telegraf ne navodi ni kad ju je tukao, ni gde ju je tukao, ni kako to da je Bijela prošle nedelje gostova u Tisku, a Olja ga ništa o tom bijenju nije pitala. U tekstu ne piše ni zašto je tukao. Šta, jel mu ono, spustila slušalicu? Zaboravila da ga pita za Utisak van liste? Rekla mu da utiša televizor, a on već utišao televizor? Osim toga, i Bjeloglić i Olja Bećković najavili su tužbu protiv Srpskog telegrafa, čime su poslali jasnu poruku da je ono što piše ova novina, kao uglavnom i sve ostalo što pišu... Na mestu broj 4, jedna lagalica koju odavno nismo videli. E, jeste ta. Čak smo pomislili da je odavno već odlagala svoje. Reč je o lagalici iz nekih prošlih, davnih, bivših vremena, koju su izvadili iz fundusa, obrisali joj prašinu i rekli, ajte vi ono vaše. Bane Ivković u epizodi Dom za vešanje. Oni su toliko gnevni što nisu na vlasti. Da je ovo guti, čuti, kako se zove, juče u razgovoru sa Šešeljom izletalo, mi ćemo da vešamo. Znači, toliko je gnevan što nije na vlasti će veša. Ja duboko verujem da građani Srbije prepoznaju da je ovo što je Čuta rekao da će da veša posle izbora, da je to kontra pozve, pametan svet se, zgadio mu se. Pametan svet se, zgadio mu se, slažem se, ali zgadio mu se ovaj gostan Bane. I to još odavno, pre 2, 3 i više decenija. I pametan svet je sad u fazonu, ej, vidi ga, i ovaj Bane je rešio da Bane. Ali da se vratimo na suštinu. Ne, gospodin Guta ili Ćuta u emisiji sa Šešeljem nije spominjao nikakvo vešanje. Jeste, morali smo sve da odgledamo, da slučajno ne bismo ogrešili dušu kada gospodinu Banetu Ivkoviću otpevamo... Lažeš, lažeš, lažeš dušu, lažeš Branislave. Sljedeća laž vezana je za odnos vlasti prema neposlušnim glumcima. Za jednog od tih mladog Amara Mešića, koji je podržao proteste Srbija protiv nasilja i koji poziva građane da izađu na izbore, portal 24/7 piše Đilas i Šolak plaćaju Amaru Mešiću da napada državu 20.000 evra na ruke za početak u zagradi video. I kogod da je kliknuo na video... Evo šta je video. Mali spoiler. Ima kešića, ali ne i mešića. Ne. Pet. Pet. Pet sunića. Deset. Petnest. Ali si džak. 20 za početak. Eto, nije loš. I nemoj da si nezadovoljan. Da, vidi kako puni, vidi ovo. Vidi na bubrenko. Šta ja radim, brad?
E sad, mi vidimo pare, mi vidimo neku ruku, mi vidimo neki džep, mi čujemo da je tu neko na bubrenko, ali ne vidimo lica. I zato nam jedino preostaje da verujemo portalu 24/7 da je ovaj sa rancem Đilas, ovaj sa džepom Amar, a snima ih Šolak. Jer Šolak ima najbolji telefon, kapirate, bogat telefon, kupio, ima pare, Šolak, bogat. Ja. A možemo i da pitamo glumca. Dakle, otkud pare, Amare, gukni Mešić, čiji Kešić? A šta je onaj video snimak? Taj video snimak, ja znam taj video snimak. Taj video snimak je nastao pre godinu dana. Znam i ko su akteri tog snimka. Taj snimak je nastao kao njihova neka interna šala. Ja niti sam na tom snimku, niti znam gde se taj snimak snimao. Kažem, znam ko su akteri. Pa ko, ko daje te pare? To... Ne bih voleo da otkrivam ko su ti ljudi, zato što apsolutno nemaju nikakve veze sa ovom mojom pričom. To, dakle, je njihova stvar. Sad, kako su ljudi došli do tog snimka i zašto se na tom snimku ne vide glave tih ljudi, a govori se da sam tu ja, to neka ljudi sami ocene šta je istina, šta je laž. Znam da mnogi od vas sada kažu: o, ne! Pa zar i portal 24/7 laže? Kome sada da verujemo? E sad, jedino ako im koncept nije da lažu 24/7, onda ima smisla. A mi ove kolege koje nam brukaju sveti broj 24 pozdravljamo pesmom... Dobro, najbolje. Velika je konkurencija, jer evo recimo na mestu broj 2, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. E, on je bukvalno 24/7. I džabe vam svi ovi koji nikada ni poruku u telefon nisu ukucali da nekom detetu pomognu. Kamo li se raspitali za zdravlje nekog deteta? Poput Majića i ostalih. E, ovo je vrlo specifična lagalica jer otvara par pitanja. Prvo, otkud bi gospodin Vučić mogao da zna šta Majić i ostali šalju ili ne šalju SMS porukama? I da li to implicira da gospodin Vučić prisluškuje Majića i ostale? I pod dva, kako da razumemo da predsjednik jedne države osuđuje bilo koga da ne šalje SMS poruke pomoći bolesnoj deci? To nas dovodi do još jednog pitanja: šta radi i taj predsjednik i ta država kada nam deca zavise isključivo od dobre volje Majića i ostalih, pa da li će da pošalju SMS ili neće da pošalju SMS? Moguće da bi za lečenje dece trebalo da postoji neki sistem, ali problem je u tome što... I konačno, stigo smo do pobednika ove nedelje. Njegovi protivkandidati odlučili su se za po jednu laž, a on je više bio u fazonu: samo sipaj, ne pitaj. Hteli ste linčujete Vučića. Koji vam je rekao, ajde da napravimo jednu pregovaračku poziciju oko Kosova? To je hronologija, nema nikakve politike. Vi ste krenuli na njega. Krenuli ste da tučete sve red. Od vas su se odrekle i deca, i majke, očevi te tragično stradale dece. Da je Marinika, koja je s vama glavna u koaliciji, rekla, kaže, nemaju oni pravo na bol, kaže, ja sam njima majka, Đilas im je otac. To je stravično. Ovu izjavu smo prvo bili stavili u sekciju najveća gadost, ali nam je ipak nekako skliznula u lagalicu. Prosto, kod kolege Marića se gadost i laž nekako prepliču, prožimaju, što bi se reklo, ne bi on to odvajao. I pošto je čovek uspešno spojio i kvantitet gadosti i gadnitet laži, večerašnji pobednik lagalice je doajen u ovoj oblasti, baron Milomir Marić.